svake godine u Domu omladine Beograda održava se Japanizam i tokom tih nekoliko dana kultura Japana živi u našem glavnom gradu. Ulicama se šetaju likovi iz manga i animea. A šta je to što je japansku kulturu učinilo toliko interesantnom Beograđanima? Kultura Japana u Srbiji je počela zapravo imala neku osnovnu bazu mnogo ranije, tipa od 70-ih pa nadalje, kada se počela razvijati ona pop kultura o ninjama i taj deo. Međutim, posle 90-ih godina, kad su bili ratovi, sve je to zamrlo. Među starijom publikom koji su volili stripove je ostala opet neka mala, da li trunka znanja o japanskoj pop kulturi ili jednostavno makar neka zainteresovanost. Dosta je bilo oni koji su volili filmove i koji su ostali zaljubljeni u Japan odatle. Međutim, mi smo sad neka druga generacija, prošle su 90-te, prošli su ratovi i strip kultura i kultura čitanja generalno je zamrla u Srbiji. Mi smo osnovali sa Kurbanom sa idejom da se popularizuje japanska pop kultura kod nas, ali i da se vrati kultura čitanja, da se ljudi vrate malo stripu, da pogledaju malo te alternativne vidove zabave koji su dostupni svuda u svetu, a trudimo se da to bude i kod nas. Tako da to je bukvalno ono odakle smo mi krenuli sa celom tom pričom i zbog čega guramo sve ovo dalje. Sakurabana se osnovala u suštini preko foruma BG Anime, koji je bio tada ekipica od 20-ak ljudi koji su htjeli da razmenjuju stripove, filmove, serije i ono što smo svi tada voleli, a do čega je bilo teško da se dođe u tom momentu. U suštini, počeli smo da se okupljamo posle druženja preko interneta i da se upoznajemo. I onda je došla ideja da je trebalo u Srbiji nešto malo da se promeni. Jer, kao nismo baš slepo crevo u svetu i bio red da se malo vrati i kultura stripa i upravo ono što sam malo prepričao, da se vrati čitanje, da ljudi ponovno krenu čitaju stripove, da gledaju animaciju i da se upoznaju sa nečim što čega možda nije bilo neko vreme uopšte kod nas. A nama je to u tom momentu bilo baš zabavno i ono što smo, to je bilo ono u čemu smo mi uživali u tom momentu. Želeli smo da stvorimo nešto lepo za nas, a danas je to već malo drugačije. Mi smo dosta toga već izgustirali, ali ima dosta tinejdžera i mladih koji hoće se upoznaju sa svim tim što je sada aktuelno u svetu i u Japanu, pa se trudimo njima da donesemo nešto. To je jedno, kolika je Sakurabana? To je zapravo jedno jako komplikovano pitanje, jer u osnovi ima nas 10-15 koji smo u upravnom odboru i koji donosimo neke one glavne odluke, šta bismo radili, kako bismo radili, da će bude jedan događaj, da će biti festival, znači to je taj kor od 15 ljudi. Međutim, pored toga imamo saradnike koji nam pomažu oko same organizacije. Tu se širi recimo neki 30-40 ljudi. A onda kad dođe već moment da se realizuju događaji, to se mnogome širi jer tu svaki put pozivamo volontere, kojih evo, na primjer, na ovom Japanizmu je bilo preko 50. Tako da, kolika je Sakurabana, to je nikome nije poznata ta cifra, jer dosta ljudi tu radi volonterno i zato što želi da pomogne celu priču. Ove godine je održan 9. Japanizam do sada. Mi postojimo nešto više od 10 godina, ali je tek 9. bio održan. Za oni koji ne znaju, Japanizam je konvencija japanske pop kulture koja se održava u Domu omladine uglavnom. Traje u proseku 4 dana i toku tih 4 dana imamo predavanja, tribine, radionice, takmičenje u videoigrama, društvenim igrama i ono što ljudi najviše obožavaju, cosplay poslednjeg dana, koji je uvek posvećen više nego što možemo da primimo ljudi, što već postaje najveći problem koji imamo. Pored toga imamo izložbu radova i još gomilicu drugih manjih ili većih programa, zavisno od godine do godine. Svake godine se trudimo da definišemo jednu temu vezanu za japansku pop kulturu ili nešto što je, na primjer, te godine interesantno, pa se sve fokusira na tu stranu. Ove godine je direktno bila muzika, pa smo imali nekoliko predavanja i tribina vezano isključivo za to. Japanska pop kultura u Beogradu je počela da zauzima sve više i više prostora, što je bilo neočekivano kako od strane Japana, tako i od strane nas. Naime, mange i anime koje oni proizvode i koje su oni fokusirali pre svega na svoje tržište, sada dolaze i u Beograd. Što preko izdavača kao što su Darkwood i slični ljudi koji izdaju mange, tako i preko interneta. Hvala Bogu,
internet dozvolja da vidimo mnogo više onoga što inače ne bi smogli vidimo. A tineđeri su izgleda jako podložni i toj njihovoj pop kulturi, od muzike, mode, strip animacije, tako da jednostavno to je neka, mogli su reći, subkultura koja se samostalno razvija. Mi pokušavamo ljudima to da učimo da bude lakše dostupno, ali definitivno sve više klinaca to traži preko interneta i sami istražuju o tome. Pop kultura kao pop kultura, svako podneblje ima nešto specifično. Što se tiče samog Japana, kada su stripovi i animacije u pitanju, tu je pre svega jako bitna stvar da Japan anime i mange, to jest animaciju i stripove, ne razumeju kao nešto što je namenjeno isključivo za decu. Nego oni to gledaju kao mediji kao i svaki drugi. Ono što bi neko kod nas napisao u romanu, to će oni bez problema staviti u strip ili u animirani film. Ili seriju, sad se zavisi šta je kome interesantno. Što se tiče same muzike, specifično je, ne vredi je nekako rečima opisivati, najbolje je potražiti na internetu i vidjeti šta je to tačno. Moda prilično podsjeća, barem kada je Visual Kei u pitanju, na neku mešavinu japanske mode i onoga što je bilo u Evropi 80-ih. Jer je to, mogo bih da opišem na neki način kao mešavina metala, muzike, i punk mode. Ali, naravno, tu ima još i gomila podžanrova i to sad svako može da istražuje koliko god hoće. Kako se to razlikuje od naše pop kulture? Pa se zavisi šta se kod nas podrazumeva pod pop kulturu. Ako ćemo da gledamo ono što je najviše masama dostupno, a to je ono što bih najradije nazvao nekultura, ono drugo bi se moglo nazvati što je u Japanu na pa neku vrstu subkulture, tipa rock, punk. Kada su u pitanju uticaj jedne kulture na drugu, pre svega da je japanska pop kultura ili kultura Japana uopšte na našu omladinu u pitanju, pre svega moramo da imamo na umu da je ovo Balkan i Srbija mesto gde je bilo prepletanja mnogo različitih kultura i mora se imati na umu i u vidu da je da su vrijednosti kod nas jako postale izopačene i postalo je dosta toga besmisleno. Počele su se vrednuju neke stvari koje ne bi trebale, pre svega da su kriminalci svaki dan na televiziji, da je televizija postala isključivo ispiranje mozga. Znači da su to postale bukvalno stvari koje su zapravo negativne, a od strane nekih mladih u Srbiji, zapravo većine, se to prihvata i uzima se zdravo za gotovo. E sad, pretpostavimo da oni koji vole japansku pop kulturu su počeli da traže da li beg ili nešto malo drugačije u tome što prikazuju ovi u Japanu. E sad, što se tiče japanske pop kulture, tu uvek ima uticaja i od onoga što je bilo tradicionalno, što je kod nas večiti problem. Ako neko tradicionalista, ne može da bude modern čovjek, što je najveći problem. Tako da u Japanu su oni našli neki balans i pretpostavljam da je mladima to nešto što im prija i pokušavaju da neke pozitivne stvari iz toga što su vidjeli u japanskoj pop kulturi da prisvoje i da učine da budu normalni i standardni i u samoj Srbiji. Naravno, jako često nalaze na nerazumevanje od strane masovne populacije kada su te stvari u pitanju, ali šta kažem, ostanem da se borimo i da pokušavamo i da dođemo od toga da bude malo bolje društvo. Kad su pozitivne stvari u pitanju, poslovni odnos između ljudi i saradnika. Kod nas je već neko vreme popularno ono kako će ko koga da zavrne, a na primjer što se tiče Japana možda su ljudi naučili ili pokušavaju da nauče to da mora da se dogovara, da se pregovara, da je potrebno malo vremena da bi se nešto zaista odradilo, da je neophodno biti umeren u onome što se radi, jer kod nas je, mislim, dovoljno pogledati samo televiziju i vidjeti šta je ono što je primarno. I u poslu je postalo primarno da se samo što više gura toga, pa samo da se uzimaju pare i to je to. Tako da kapiram da ljudi pokušavaju odatle da uzmu pozitivne stvari. Što se tiče japanizma, to je konvencija koja je već 9. put održana do sada, to smo već pomenuli. U početku to smo radili u potpunosti samostalno. Nismo hteli da budemo bezobrazni, da odlazimo do bilo koga i da kažemo ljudi mi hoćemo da radimo nešto, aj nam dajte novac, finansirajte nas, dajte nam ovo, dajte nam ono. Imali smo sreću i dobili smo podršku od Doma omladine jer su u tom momentu bili ljudi
u Domu omladine koji su takođe voleli i bili zainteresovani za taj vid kulture. Znači, alternativna kultura, anime, manga itd. itd. Oni su nam pomogli toliko što smo omogućili da imamo gde to u tom momentu da organizujemo. Prva dva događaja smo potpuno samostalno organizovali i tek onda kada smo sami sa sobom skapirali zapravo šta hoćemo i kako da zamišljamo, otišli smo pred ambasadu i obavestili o tome šta radimo, koja nam je želja, predstavili sebe, predstavili svoje projekte, svoje ideje. Njima se to u suštini jako dopalo i u momentu kad smo mi došli kod njih, oni zapravo nisu imali nikakav plan da kulturološki utiču na Balkan uopšte narednih 15 godina. Tako smo ih na neki način preduhitrili i već sledeće godine su oni rekli da bi volili da nam pomognu nekako u organizaciji događaja i da budu podrška i da sa njima sarađujemo na tome, tako da je ta saradnja polako krenula da se razvija. Naravno, oni nemaju ne znam ja koliko sad financija da nam pomognu kada je u pitanju kultura, jer i dalje to njima sekundarni deo. Pre svega oni imaju mnogo ulaganja i donacija u Srbiji, ali to su pre svega ekonomske stvari i stvari koje su neophodne za osnovni život i funkcionisanje u državi. Kultura je još uvijek na nekom sekundarnom mestu. Ali dobro, mislim, oni svake godine pomažu, pružaju nam podršku. Pored njih tu imamo naravno Dom omladine koji je video potencijal u japanizmu i u događajima koje mi radimo i jako im se dopada i hoće to da radi dalje. I pored toga imamo još gomilicu manjih ili većih saradnika i sponzora koji pomažu da se sve ovo realizuje. Naravno, većina sponzora radi na tome da nam pomogne da damo što bolje nagrade ili što interesantniji program da organizujemo samom događaju. Tako da u suštini naša ideja i dalje jeste da napravimo što zanimljiviji i bolji događaj u Beogradu. Sakurabana je u nekom momentu shvatila da imamo, da smo mi sad malo stariji i da ima mnogo više publike i da tu ima mnogo više interesovanja. Stoga smo odlučili da radimo još neke događaje koji nisu isključivo japanski. Kad su japanski u pitanju, tu je japanizam koji je najveći događaj. Pored toga imamo Chibikon koji se održava u zimskom periodu, traje dva dana i sada već predstavlja japanizam u malom, tako da to je to što se tiče Japana. Pored toga imamo Pottermaniju, jer smo shvatili da imamo dosta fanova Harry Potter franšize i da je bio red da se nešto i njima priredi i da se i mi zabavimo i mi volimo istu franšizu. Tako da je to bio jedan od prvih iskoraka van Japana. Pored toga, pošto smo odlučili da bi bilo glupo da sad za svaki fandom radimo poseban događaj, shvatili smo da je najbolje da se napravi jedan događaj koji bi bio posvećen svim fandomima. Tu smo napravili saradnju sa Lazarom Komačićem, udruženjem ljubitelja fantastike, koji su nekada davno započeli Beokon i gde smo odlučili da radimo sa njima i gde sada radimo Beokon. Ove godine bi trebalo, krajem godine, da imamo drugi po redu Beokon do sada. On u suštini predstavlja skup za ljubitelje naučne fantastike, ljubitelje stripa, književnosti uopšte i pre svega svih fandoma koji nisu japanski. Sakurabana, pored toga što organizuje događaje redovno, ima i neke redovne programe pored toga, a to su radionice, tribine i predavanja koje se održavaju uglavnom u Domu omladine ili u prostoru koji već imamo na raspolaganju u tom momentu. Ono što je najbitnije izdvojiti jeste manga radionica koju vodi Mina Petrović, naša saradnica s kojom radimo već 9 godina, moglo bi se reći, i koja je izdala prvu How to Draw manga knjigu u Srbiji. Tako da je ona prvi izdavač u tom delu. Tako da, to je to. Ako neko interesuje još nešto, najbolje da pogleda više informacija na našem sajtu www.sakurabana.rs i neka nas kontaktiraju i tu smo.